Hej, čuj, de ti nama reci kako je bilo tvojim zemljacima u srpskim, hej, možete misliti narode, debola malo nauči palatalizaciju, alo bre, prvo to nauči pa onda dođi pa piši nešto, ali hajde dobro, ne veze, o tom potom. Kako je bilo mojim zemljacima u srpskim logorima? Prije svega, nisam ja mjerodavan da ja pričam u njihovo ime. Kako je njima bilo? To oni sami najbolje znaju. Ja nisam ovlašten, nisam mjerodavan da pričam u njihovo ime. Kako im je bilo? Koji je god od njih preživio, prošao teškoće, torture, glad, patnje, bilo šta, neka dođe u moj live i neka priča. Ponavljam, on je mjerodavan da o tome priča, a ne ja koji nisam bio u srpskim koncentracionim logorima. Je li jasno? Zar nisam ja bio onaj isti kad sam pričao o ustaškim logorima po Hercegovini? Zar nisam ja taj koji je isto kazao svaki Hrvat koji je prošao torture, zločine od bilo kojeg delinkventa u armiji BiH, neka dođe u moj live i neka on o tome priča. Jer on je mjerodavan da o tome priča, a ne ja. Jel zar nije tako? A znam ja šta je tebi. Vama ustaši, vama teško pada kad se o vašim zločinima priča. To vama teško pada, tad se u vama pobudi onaj ustašluk. Ona ustaška genetika, ustaški sotonizam proradi, to je vama teško. Ali kad se priča o tuđim zločinima, tad ste vi rahat. Tad vi cvjetate, znaš. Ali nemoj samo da se o vama i o vašim zločinima priča. Znaš, hajde.